Naravno da sam se upoznao, kažu svi izveštaji, nisu svi, jedan izveštaj nije. Imamo jedan predlog, razumete? Imamo predlog za izbor državnog revizora, koliko ja znam. A ovo su drugo izveštaj. I ako sve to sublimiram, ja moram da kažem da bi sa izuzetkom Brankice ili gospođe Branke Stanković sve izveštaje i sve direktore ili rukovodioce, a pogotovo Pašalića i gospodina Marinovića izdvojio, ocenio kao izuzetno. Ja razumem gospođu Branku Stanković kao zaštitnika prava građana, ali ona mora da razume i nas. Kad kažem nas, mislim poslanike vladajuće klase. Pa se, mi smo izloženi medijski i u Skupštini, kao što vidite. Evo vidite danas, kolega Milenko, on kaže da je poslanik ovde prisutan, moram da kažem, jedno đubre žuto, jer ne zaslužuje drugačije da ga zovem, razumete, kaže da će Danilo Vučić i Andrej Vučić da završe u šahtu. Kao Gadafi, pa podrazumeva se, da. Kad je to citirao danas Jovanov, a citirali smo dosta 100 puta, taj isti poslanik, to isto đubre, on je tapšao, čuli ste, vidio sam ja da ga vi niste videli, jer niste okrećali glavu, a on je tapšao iz sve snage. Taj čovjek je za lečenje, ljudi moji. Ali vi ste zato čuli, ali vi zato ne reagujete. Jesam, već i 4. put. Pa šta da kažem ja za đubre? Pazite, to đubre je ovde u Skupštini pre 20-ak dana reklo da sam ja... Gospodine Vujačiću, samo jedna stvar. Ako sad citirate ono što su rekli malo pre, nemojte to da radite. Nemojte to da radite. Imate vremena od grupe još 3 minuta. Još 3 minuta. Nemojte da se obazirate na ono što su izgovorili. On je rekao pre 20-ak dana da sam ja deda Marka Miljkovića i Belivuka. Pa kako možete vi tog čovjeka zovete drugačije nego đubre? Razumete? Ne može. To samo može đubre da kaže. Jer ja imam i decu i ženu i on je meni ugrozio i život i porodicu i tako dalje sa takvim glupostima, razumete? Ja ljude nisam u životu video. Hoću da kažem, morali ste da reagujete za događaj od 15. februara, po meni, kada je pokušan državni udar i ubistvo predsednika države. Pazite, tu su došli ljudi. Policija je tu pogrešila. To vam ja govorim. Što je zaustavila na pola puta automobil sa snajperkom i sa optičkim nišanom. Trebala ga je pustiti da dođe do predsedništva. Onda bi to bili dokazi ko vrata. Ovako su dobili po 30 dana pritvora i sada vidim, svi se bune. Što se tiče vinoteke, u kojoj radi, kao radnik Danilo Vučić, to nije ni njegova, niti ortak, on je sa mojim sinom ortak, ali u biznisu, razumete, jer moj sin ima vinoteku, on je radnik. Nikakve veze nema, upravo onako kako je rekao, da ne dužim kolega Milinović, baš to je suština i to je prava istina. I samo još 3-4 rečenice o agenciji njihovoj, ona se zvala tada